Dobro večer, ja sam Gorislav Papić, dobrodošli u Oko magazin. U večerašnjoj emisiji Srbija, Republika Srpska i Crna Gora. Šta znače otvorene granice? Ne vidim sad ništa u tome loše što može da se desi, ali opet s druge strane kažem, ne vjerujem da će to ni Sarajevo ni Podgorica shvatiti kao nešto dobronamjerno. Zorana Baković, kako će da izgleda svet sa Kinom kao najmoćnijom silom? Moja je sumnja da će se Kina ipak morati prilagoditi liderstvu globalnom koje ne može tako lako da vodi ovakva kakva jeste i to su sami Kinezi toga svesni. Momčilo Tapavica, buran život prvog srpskog olimpijca. Momčilo Tapavica je, osim sporta, veliku pažnju posvetio i edukaciji. On je jedan od arhitekata sa ovih prostora i to je nešto što nama daje ne samo obavezu, nego i mogućnost da promovišemo prave vrednosti olimpizma. Na Badnji dan predsjednik Srbije Aleksandar Vučić okupio je predstavnike Srba iz regiona. Tom prilikom lideri Demokratskog fronta iz Crne Gore, Andrija Mandić i Milan Knežević, izneli su ideju da se otvore granice između Srbije, Crne Gore i Republike Srpske. Slične predloge mogli smo da čujemo i juče u Banja Luci na obeležavanju 27. rođendana Republike Srpske. Šta znače otvorene granice? Od koga to zavisi? I koliko je sve to realno? Istraživala je Dragana Ignjić. Kada bi Drina bila ta večita granica, a sva njena voda sadržana u ovoj čaši ispred vas, šta biste učinili? Živio. To. Ali Drina je prelijepa rijeka i ona treba da teče. Ali ona je srpska rijeka. Granicu bi popio, ali Drinu kao srpsku reku ipak neće. To je povodom Dana Republike Srpske rekao njen donedavni predsjednik, sada član trojnog predsjedništva Bosne i Hercegovine, i izazvao podeljene reakcije. Pa to što je uradio Milorad Dodik samo oslikava ono što većina srpskog naroda misli gdje god da bili, tako da ja u tome ne vidim ništa skandalozno, opet mediji su tu vidjeli nešto mnogo više od toga. Zato je ovaj Dodikov potez naljutio Sarajevo, reklo bi se, više nego kada je pre nekoliko meseci povodom 22. godišnjice Dejtonskog sporazuma crtao novu mapu Balkana. Kada će se Drina voda kao međa preći, pevao je guslar početkom 19. veka, a 2 veka kasnije čuje se pitanje kako je preći. Najnoviji predlog je otvorena granica. To su za Badnji dan na sastanku kod predsjednika Srbije predložili predstavnici Srba iz Crne Gore. Inicijativa koja je i ranije postojala i ona je bila ne samo inicijativa iz Beograda, nego i sa drugih adresa da se ukinu sve granice u regionu i da se omogući slobodan protok ljudi, roba, usluga i kapitala, da ta ideja je potpuno evropska, da je ta ideja prihvatljiva. Koliko mislite da je to moguće ostvariti imajući u vidu da ste vi kao predlagač u stvari opozicija vlasti u Podgorici? Koliko će onda zvanična Podgorica imati sluha za tako nešto? Ovo je predlog. Veoma konkretan, mi smo ga tek promovisali sada u Beogradu, radit ćemo i ovdje u Crnoj Gori u razgovoru sa onima drugima koji su bili na drugim pozicijama da im predočimo prednosti ovoga što mi predlažemo i dobit ćemo veoma brzo odgovore njih. Da granice treba otvarati, poruka je i iz Banja Luke. Srbija i Republika Srpska inače imaju sporazum o specijalnim i paralelnim vezama, a predsjednica Republike Srpske juče je na svečanosti odlikovala premijerku Srbije. Ana Brnabić smatra da odnosi Srbije i Srpske prevazilaze okvire administrativne saradnje, a Željka Cvijanović ranije je izjavila da bi, posle poteza Prištine i Tirane, trebalo otvoriti granicu između Srbije i Republike Srpske. Za sada nema zvaničnih reakcija iz Podgorice, a ni iz Sarajeva. A posle saopštenja stranke Demokratske akcije na komentar Milorada Dodika o Drini, pitanje je da li bi institucije Bosne i Hercegovine prihvatile predlog koji zagovara Banja Luka. Institucije Bosne i Hercegovine i institucije Crne Gore. One bi morale da daju saglasnost za takav sporazum, a ne neki, dakle, ne državni entiteti u okviru tih država. Sad, koliko je to realno, to je druga stvar. Ukoliko se o tome govori u kontekstu evropskih integracija, pretpostavka je da region treba da bude spreman za evropske integracije i da u tom nekom dugoročnom periodu te granične kontrole treba postepeno ukidati. Ali nisam siguran koliko je to realno u ovom trenutku. Naravno, Banja Luka ne može bez Sarajeva na tom planu da uradi ništa, kao što ni Sarajevo ne može ništa da uradi bez Banja Luke. Tako da, opet kažem, zavisimo od njihovog razumijevanja koje mnogo puta do sada nisu pokazali, tako da vjerujem da će ga pokazati ni ovaj put. Ali opet kažem, apsolutno bezrazložno, tu nema nikakvih loših strana kada bi se ta granica još više, kako da kažem, olabavila, nego bi samo na dobro išlo kako Srbima, tako i svim drugim narodima u Bosni i Hercegovini. Inicijativa je, smatra se, reakcija na poteze Tirane i Prištine. Albanski premijer Edi Rama i kosovski Ramuš Haradinaj uz postavljanje zajedničke kontrole na graničnim prelazima od 1. januara ocenili su kao prvu fazu u ukidanju granica između, kako su rekli, Kosova i Albanije. Da li su albanski političari preuveličali značaj tog poteza? Iako smo u izjavama određenih zvaničnika, naročito sa Kosova, mogli da vidimo da se slavi ukidanje granice, tu se zapravo ne radi o ukidanju granice. To je jedna vrlo tehnička stvar da se dva kontrolna punkta koja postoje između Srbije, odnosno pardon, između Kosova i Albanije, da se pretvaraju u jedan kontrolni punkt, a da u perspektivi se ide ka tome da taj prelaz bude u skladu sa onim što postoji u okviru zone Schengena. Čak ni u perspektivi se ne govori, cilj sporazuma je samo lakše prelaženje te granice, a ne ukidanje potpuno granice. To je vrlo važno, čini mi se da se napomene, to je jedna stvar. Druga stvar sa stanovišta Srbije, naravno svaka priča o graničnom prelazu između Kosova i Metohije koja je po Ustavu Srbije, sastavni deo Srbije i Albanije predstavlja sporno pitanje i nužno je odgovoriti na njega. Ipak, predstavnici Srba u regionu smatraju da se na svaki potez Albanaca i na Kosovu i Metohiji i u Albaniji mora reagovati. Nedavno smo čuli da Rama, predsjednik vlade Albanije, i Haradinaj, predsjednik vlade samoproglašene lažne države Kosovo, pokreću inicijativu za ukidanje granica između Albanije i Kosova, a u toj inicijativi već u sljedećem koraku govore da će to ponuditi Crnoj Gori, Makedoniji i svima onima koji su zainteresovani. Mi mislimo da naš narod koji živi na ovim prostorima, mislim na srpski narod, mislim i na ukupni pravoslavni život, da je prirodnije da mi imamo otvorene granice sa Srbijom, da mi imamo otvorene granice sa Republikom Srpskom. Da se isti aršini ne primenjuju na Srbe i druge narode čulo se i juče prilikom obeležavanja Dana Republike Srpske. Spomenuo primjer javnog linča novinarke BHRT-a koja je sinoć čestitala Dan Republike na svom Twitter nalogu i odmah su svi bošnjački mediji, i Kliks, i Al Jazeera, i brojni drugi pokrenuli javni linč prema njoj. To vam sam pokazuje u kakvoj atmosferi mi živimo i da prosto se ne smije reći ništa srpsko i da sve srpsko smeta, kako kažu, po defaultu, i da je to jedna užasna atmosfera u kojoj Srbi nisu dobrodošli. Tako da samo nas još više okreću nama samima, okreću nas Beogradu, okreću nas i svim drugim adresama, samo ne Sarajevu. Kad se raspoloženje u regionu ima na umu, koliko je uopšte moguće otvaranje granica u obliku o kojem se govori, što bi samo otvaranje praktično značilo za narode koji žive na Balkanu i konačno mogu li oni tako nešto da sprovedu u delo. Otvorene granice zapravo znači ukidanje graničnih kontrola prema šengenskom sporazumu ili u skladu sa šengenskim sporazumom onako kako on to predviđa. Međutim, u ovom trenutku, i to bi bilo na kraju krajeva u skladu sa nekim idejama o ekonomskoj integraciji celog regiona koje se već duže vreme pominju, ali to bi podrazumevalo određene finansijske ulaganja u taj proces i podrazumevalo bi ljudski materijalne resurse za koje nisam siguran da u ovom trenutku postoje, tako da bi u tom smislu vjerojatno trebalo tražiti i određenu pomoć sa strane. Iako nije sasvim jasno šta ideja otvorenih granica znači, ona jeste zanimljiva i u kontekstu najnovijih dešavanja u vezi sa Kosovom, ali i aktuelnih kretanja u Evropi. Naravno, kao i uvek kada je reč o Balkanu, ovakva odluka najmanje zavisi od ljudi koji žive ovde. 2018. pamtit ćemo između ostalog i po početku trgovinskog rata Kine i Sjedinjenih Američkih Država. Šta nas čeka u 2019. Da li je i najnovija poruka predsjednika Xija da Kini niko neće da govori šta da radi, usmerena pre svega Donaldu Trumpu? Kakva je tu uloga Kim Jong-una i zašto je uhapšena direktorka Huawei-a? Na posletku, kakav će da bude svet kada njime jednoga dana zavlada Kina? O svemu tome, Nataša Đulić-Banović razgovarala je sa jednom od najboljih poznavalaca Dalekog istoka iz ovog regiona, Zoranom Baković. Prošlog januara Zorana Baković pripremala se za odlazak na zimske olimpijske igre u Pjongčangu u Južnoj Koreji, gde su zvezde bili članovi severnokorejske delegacije. U hokeju je nastupio ujedinjen ženski tim dve Koreje, a na otvaranju su dve zemlje prodefilovale pod jednom zastavom. Sve to posle godine u kojoj su razmene mišljenja, a na kraju i uvreda između Trumpa i Kima, vodile sukobu nuklearnih razmera. Međutim, prošla godina, koja je počela olimpijskim igrama, nastavila se samitom lidera dve Koreje, potom i Kima i Trumpa u Singapuru. Od tada, osim povremenih poseta Kima Pekingu, iz Pjongjanga nema mnogo vesti. Pa verovatno najveći događaj 2018. godine je bilo to što se nije događalo, a to je da nije bilo ni jednog raketnog lansiranja balističkih projektila, niti još manje atomskih eksperimenata. I to je vrlo bitno bilo da smo iz latentnog rata prešli u latentni mir, bez obzira što se isto tako nije dogodila denuklearizacija, što je iskreno rečeno niko nije ni očekivao niti tako brzo, niti tako jednostavno. Ono što se događa i što je isto tako vrlo važno u Severnoj Koreji je početak reformi koje su tamo osetne. Nisu dovoljno velike da bi se o njima pisalo velikim slovima i na prvim stranicama. Još uvijek to nisu sistemske promjene. Te možemo reći da je negdje po prilici u trenutku kada je Kina obeležavala 40 godina, 40. godišnjicu početka svojih reformi, Severna Koreja došla tu negdje na tu tačku gdje je Kina bila pre 4 decenije. Da se sada vratimo ovoj 2019. godini i početak te godine je, kad je o Kini reč, obeležila izjava kineskog predsjednika da niko ne može da promeni činjenicu da je Tajvan deo Kine i da bi trebalo da se teži mirnom ponovnom ujedinjenju. Dakle, iako je za Kinu pitanje Tajvana unutrašnje pitanje, imali svoju spoljašnju upotrebu? Da, kako da ne. To je bila isto toliko poruka Tajvancima, kao i naravno samim Kinezima unutar Kine, koliko i spoljno vanjskom svetu, odnosno, da kažemo, direktno Americi. Ono što je u tome vrlo zanimljivo i vrlo značajno je da je Xi Jinping zapravo najavio da je period čekanja istekao. Nakon Mao Zedonga, koji je insistirao na ujedinjenju, Deng Xiaoping je rekao da će se ujedinjenje ostaviti budućim generacijama. Xi je rekao, to smo sada mi. To će biti verovatno najveća priča 2019. godine, najveći izazov za mir i ima veze, povezano je sa korejskim pitanjem, jer Kina Tajvan pre svega smatra jednim od pitanja zaostalih iz Drugog svjetskog rata. I ne želi da dopusti da se Koreje počnu da približavaju pre nego što ona obavi svoje ujedinjenje. Xi Jinping je mjesec dana ranije u govoru povodom 4 decenije od početka reformi također rekao je da kineskom narodu više niko ne može da diktira šta da radi. Što to govori zapravo o transformaciji Kine za te 4 decenije? Xi Jinping je zapravo ovdje više htio da kaže i ta je poruka također bila okrenuta preko Tihog okeana ka Vašingtonu. On je htio da kaže da ovo što Trump pokušava da uradi, a to je da promeni potpuno kineski, kako bismo mi to rekli, industrijske politike, dakle način trgovanja, način kako dolazi do tehnologije, prodor u određena strateški vrlo važna tržišta i oblasti tržišta, da se to neće dogoditi. Znači, Kina nastaviti sa istim svojim stilom poslovanja, istim svojim nastupom prema svojim partnerima, bez obzira na pritiske pod kojima je i to vrlo osetno sada. Kada ste ranije komentarisali za našu emisiju ljude kojima se okružio predsjednik Xi Jinping, vi ste rekli da su to ljudi koji znaju Ameriku i ekonomiju, da nikome ne ide u prilog trgovinski rat. Ipak nešto tako se dogodilo. Da li će 2018. biti upamćena kao početak sukoba dve velike sile? Vrlo verovatno da hoće, zbog toga što niko do sada iz Bele kuće nije nastupio ovako kao što je nastupio Donald Trump. Može se reći Johnom, možemo to oceniti kako god hoćemo, možemo ga proglasiti iracionalnim ili vulgarnim ili grubim. Međutim, on je postavio pitanja koja se dugo vuku kroz odnose između Kine i dva velika zapadna tržišta, odnosno partnera. Jedno su Sjedinjene Američke Države, drugo je Evropska unija. I sad ćemo vidjeti da li na ta pitanja uopšte postoje odgovori. Da li se može dogoditi da trgovinski rat koji, kako se čini, ne vodi nikuda, šteti i jednima i drugima. Kini vidno šteti, tu nemamo šta da pričamo. Međutim, to što Kini šteti ne znači da donosi rezultate koje Trump hoće, jer se deficit Amerike povećava namjesto da se snižava i Kina neće odustati, kao što smo malo pre rekli, od toga da do znanja i tehnologija koje još nedostaju dolazi jednakim putem kao što je dolazila i do sada. Da li u ovom kontekstu treba da posmatramo i hapšenje finansijske direktorke Huawei-a u Kanadi? Da, hapšenje Meng Wandzhou je znak da se zapravo trgovinski rat zove trgovinski, ali se on više odnosi na tehnološki rat. Zašto je 2019. toliko bitna i zašto je to hapšenje baš sada se dogodilo? Zbog toga što 2019. godine počinju licitacije za 5. generaciju interneta, odnosno bežične mreže. Ukoliko doista Amerika uspe da Huawei potisne sa tržišta i da uceni sve američke saveznike i partnere, prvenstveno Evropsku uniju i evropske zemlje, da Huawei ne prihvate, to će biti doista veliki udarac za kineske ambicije, na kineske ambicije i za kineske planove da preko tih velikih big data, dakle osnova za veštačku inteligenciju, za potpuno drugu vrstu komunikacije, za internet stvari, za pametne gradove itd. dođe na čelo ove tehnološke revolucije koja upravo počinje. Jedna od zanimljivih vesti prošle godine bila je nestanak šefa Interpola. Kasnije smo saznali da je u Kini, da je optužen za korupciju. O čemu to govori? Da li je to onaj nastavak obračuna sa korupcijom na visokom nivou koji je počeo već prethodnih godina? Ta borba protiv korupcije će se nastaviti i dalje. Međutim, direktor Interpola je morao da strada zbog toga što nije zadovoljio zahtjevima koje je imao, a to je da se nekolicina tajkuna kineskih koji su uspjeli da se sklone po svetu, prvenstveno su u Americi, bude da dođe do toga da isposluje njihovo izručenje iz brojnih razloga. Oni su ne samo korumpirani, nego imaju i puno vrlo neuzgodnih informacija i njegov nestanak nije samo povezan sa njegovom korumpiranošću, jer bi u tom slučaju on već drugčije, s njim bi se drugčije obračunali. Da se vratimo malo sada ovim našim prostorima. Šta biste vi rekli? Šta je Kini Balkan? Kina je Balkan pretvorila u jedan svoj mali laboratorij u kojem se takozvani pojas i put, odnosno ekonomski pojas i svileni put, da kažem tako, krčka sa ne prevelikim, a ni dovoljno malim investicijama iz kojih može da izraste sada dalje povezivanje, jer Kina ima definitivno neumanjene ambicije da uđe sa svojim silenim putem kroz celu Evropu, a isto tako ukoliko se preokrene Evropa, jer će se Evropska unija morati konačno odrediti prema Kini, još uvijek to nije tako puno da bi bila veliki gubitnik. Neki zapadni mediji komentarišu da se put svile širi do meseca. Misli se naravno na kineski svemirski program i nedavno na sletanje letelice kineske sonde zapravo na tamnu stranu meseca. Šta je cilj kineskog svemirskog programa? Pa, Kina je vrlo dobro pročitala Artura Clarka koji je jedanputa rekao da dinosaurusi ne bi izumrli da su imali svemirski program, jer bi onda mogli da predvide dolazak meteorita koji je navodno udario u zemlju i tako izazvao njihovo istrebljenje. I Kina je zapravo dobro shvatila da će zemlje koje će biti dominantne u svemiru voditi zemlju, našu planetu zemlju. I da će se zapravo taj novi velesilski odnos, dakle novi poredak u kojem će se ponovno poređati sve vele sile po svojoj snazi i uticaju na planeti Zemlju, određivati tamo. I ne završavaju se čak ni u solarnom sistemu. One zapravo već imaju projekte i za izlazak iz solarnog sistema i putem razvijanja tih nuklearnih svemirskih brodova zapravo idu tako daleko. Da ne govorimo o Marsu, Jupiteru i tim planetama koje smatraju već imaju datume već kada zapravo žele na njih da slete sa svojim robotima. Da zamislimo sada za nekoliko decenija ili već koliko da Kina postane svetska sila broj 1. Šta bi okarakterisalo globalnu dominaciju Kine? Ušli smo u razdoblje koje je Francisa Fukuyamu navelo da kaže da nije kraj istorije, nego da zapravo nastavljamo istoriju zbog toga što se odjedanputa na sve strane vode te identitetske politike sa jakim liderima, gdje je višepartijstvo postalo beznačajno, gdje je demokratija sve više obezvređena i Kina će se u tome dobro snalaziti. Moja je sumnja da će se Kina ipak morati prilagoditi liderstvu globalnom koje ne može tako lako da vodi ovakva kakva jeste i to su sami Kinezi toga svjesni. Te zato mislim da svijet neće izgledati samo onako kako sad možemo da ga predvidimo, ni iz kineske perspektive, još manje iz naše i da zato možda nije loše da još malo sačekamo pre nego što damo tu konačnu ocenu. Najlepše vam hvala na razgovoru. Hvala vam. Na današnji dan, pre 70 godina, u Puli je umro Momčilo Tapavica. Rođen u Nadalju, u Bačkoj, Tapavica je bio osvajač medalje na prvim modernim olimpijskim igrama, 1896. u Atini. Bio je arhitekta koji je projektovao neke od najbitnijih zgrada u Novom Sadu, ali i u Crnoj Gori, gde je morao da se skloni posle niza političkih, ali i fizičkih sukoba. U znak sećanja na prvog srpskog olimpijca, ali i jednog od najzanimljivijih ljudi svoga doba, prikazujemo odlomke iz filma Tapavica, Milana Todorovića i Ognjena Rakčevića. Olimpijski komitet čuva svoje tradicionalne vrednosti, a pre svega prvi srpski olimpijac je Momčilo Tapavica. Mi želimo da upoznamo širu javnost sa njegovim uspesima na olimpijadi. On je učestvovao prvi put 1996. kada su bile prve moderne olimpijske igre pod zastavom Austro-Ugarske i takmičio se ne samo u jednom sportu, takmičio se i u tenisu, i dizanju tegova, i u rvanju, tako da je osvojio i medalju sa teniskog turnira 1996. Momčilo Tapavica je, osim sporta, veliku pažnju posvetio i edukaciji. On je jedan od arhitekata sa ovog prostora i to je nešto što nama daje ne samo obavezu, nego i mogućnost da promovišemo prave vrednosti olimpizma, da sportisti razmišljaju i o edukaciji i šta će se desiti posle njihove karijere. Zrenjaninac Ferenc Hemenji, potpredsednik tek ustanovljenog Međunarodnog olimpijskog komiteta i generalni sekretar Olimpijskog komiteta Mađarske, bio je istovremeno i predsednik komisije kandidata za prve moderne olimpijske igre u Atini. A bio je i veliki prijatelj Momčila Tapavice, kog je u svojim memoarima ovako opisao. Ovaj kršni momak, na čijim su prsima pucala dugmad i šavovi gardijske uniforme pod pritiskom nabujalih mišića, bio je veliki drug, ali i veliki strah za drugove u kasarni. Znao je da nosi pod miškom po dva pitonca i sa njima da optrči 2-3 kruga oko poligona za gađanje. Nikomu nije bio ravan u rvanju, a još manje u dizanju tereta i bacanju kamena s ramena. Bavio se raznim granama sporta i bio je umno i fizički iznad svojih vršnjaka. A kao diplomirani arhitekt nadvisio je intelektualno neškolovane u gardi. Zatim je kao najistaknutiji član Saveza za telesno vaspitanje postao pojam u očima vojnika. Bilo je prirodno da jedan takav čovjek u punoj snazi kao 23-godišnjak nastupi na prvim modernim olimpijskim igrama održanim u Atini. Nažalost, ne kao predstavnik Srbije, već u timu Mađarske, jer je Vojvodina tada bila u njenom sastavu. Tapavica se prijavio za razne sportove. Ipak, zbog jedne mladalačke nepromišljenosti, zbog precenjivanja svojih mogućnosti, povredio se i pre nego što je počeo da se takmiči. Naime, pokušao je da s jednom rukom digne teret koji je bio predviđen za dizanje sa dve ruke, tako da je, moglo bi se reći, istegao rame, ali ipak učestvovao je u tom takmičenju i podigao po jednom izvoru 80 kg, a po drugom 90 kg. Iako su mu svi savjetovali da to ne radi, ali je morao da odustane od nastupa i u skoku u dalj i bacanju kugle koji su na programu bili drugog takmičarskog dana. Odustao je zatim i od gimnastičkog vežbanja na spravama četvrtog dana, dok je petog nastupio samo u rvanju, ne i u skakanju s motkom. Iako povređen, stigao je do polufinala teniskog turnira na prvim igrama. I po tome se svrstao među one koje nazivamo osvajačima olimpijskih medalja. Ali nije bio samo on od naših na tim prvim olimpijskim igrama. Bio je tamo i kralj Srbije. Aleksandar Obrenović je kao 20-godišnjak doživeo tih dana velike počasti u Grčkoj. Na olimpijskom stadionu postavljena je bila i srpska zastava, a protokolarno je bila svirana i srpska himna, jer je naš kralj kao jedini vladar iz inostranstva po rangu bio i najviši gost. Ali dokaza da su se sreli i upoznali ipak nema. Nema ni sumnje da bi se kralj oduševio i Tapavicom, koji se po povratku iz Atine posvetio svojoj drugoj ljubavi, arhitekturi. I zahvaljujući tom talentu ušao je i na drugi način u istoriju svog naroda. Sljedeći tragove njegove poslovne aktivnosti možemo naći u 1902. godini. Naime, tada je Matica Srpska, njena uprava, odlučila da postupi po testamentu Marije Trandafilović, koja je zaveštala nekih 120.000 forinti za podizanje doma za pravoslavnu srpsku siročad. Zemljište je bilo u centru, možemo reći, grada Novog Sada, na placu zvanom Han, i Tapavica od samih početaka rada na ovom projektu dolazi u prvi plan. Naime, on je ponudio Matici da potpuno besplatno izradi projekat za ovu ustanovu. I kao, naravno, stipendista, on je time vraćao svojevrsno dug Matici, koja je finansirala njegovo školovanje. U 1903. je episkop budimski i potonji patrijarh Lukijan Bogdanović poverio Tapavici projekat izrade Vladičanskog dvora u St. Andriji. I baš kad je Momčilo počeo da radi na tome, čitavoj takvoj realizaciji ideje suprotstavio se tadašnji patrijarh Georgije Branković, želeći da se projekat poveri poznatom arhitekti Vladimiru Nikoliću, inače patrijarhovom rođaku. Jedna od karakteristika svih poslova Momčila Tapavica, osim kvalitetne gradnje i neke vrste preporuke koje ga je pratila, bili su i brojni sudski sporovi, odnosno brojne kontraverze koje su pratile njegovo građevinsko delo. Tako da imamo čitav niz sudskih parnica koje on vodio. Uglavnom ih je dobijao, što je zanimljivo. Međutim, argumenti koji su se pojavljivali u tim optužbama su bili prilično ozbiljni. Kulminaciju svih tih dešavanja predstavlja sukob sa Brankom Ilićem, poznatim radikalom i prijateljem Ljaše Tomića. Naime, Branko Ilić je vodio čitav niz parnica protiv Momčila Tapavice i u trenutku kada je jednu konačno trebao da dobije i da je dovede do izvršenja, dogodilo se nekoliko nasilnih scena na ulicama Novog Sada, kada mu je navodno Tapavica pretio i čak ga fizički napao. Znamo da ga je definitivno fizički napao na jednoj sednici Skupštine Matice Srpske, što je bio neviđeni skandal za to vreme. Šta više, uhvatio ga je za slabine, kako je zapisano u broju novosadske zastave. Tako je to bio jedan veoma veliki skandal o kome su svi pričali i Ljaša Tomić je tim povodom napisao i čuveni tekst pod naslovom Divljaštvo u Matici Srpskoj. Prezasićen brojnim napadima na sebe i nekolegijalnim pristupom poslodavaca, Tapavica odlučuje 1908. godine, posle venčanja sa svojim suprugom Arankom Borošćan, sa kojim je kasnije imao i dvoje dece, sina Mirka i ćerku Jasnu, da se odazove pozivu Nikole I. Petrovića Njegoša i ode putem Crne Gore na Cetinje. Na Cetinju je radio kao dvorski savjetnik pri izgradnji najznačajnijih reprezentativnih objekata, u to vrijeme državne banke Crne Gore, zatim raznih poslanstava inostranih koja su bila smeštaja na Cetinju. Vuk Vuletić je glavni akcionar, još trgovci cetinski, eto i moj džed u toj ekipi bio. I oni su naravno tražili malo bolju zgradu za banku i tako, i s njim su se dogovorili da dogradi, jer je mala bila, još jednu etažu, i kupili su je za 32.000 perpera, ondašnjih para, i uselili su se 1911. godine. On je nama napravio najljepše razglednice Herceg Novog. A najljepša razglednica Herceg Novog je slika njegove kuće, je slika stara razglednica hotela Boke, koga nažalost sada nema, i slika Jadranske straže u Bijeloj. To su tri vrlo karakteristična i znamenita objekta, tri spomenika kulture sigurno, a svojstveno im je da se vidi stil i rukopis arhitekte koji je bio karakterističan. Također u Herceg-Novom se i pričaju priče da je on bio avanturista i da je bio između ostalog i veliki zavodnik, ljubavnik. Ljudi kažu, bilježe da je nemirni prgavi Tapavica ulazio u sukobe sa tadašnjim austrougarskim establishmentom ovdje u gradu, da je prilikom jednih od proslava Vidovdana koji se održava u gradu recitovao pjesmu Boka, njegovog prijatelja, inače Alekse Šantića, što je izazvalo dosta negativne reakcije gradskih vlasti. Smrt ga je kao 77-godišnjaka zadesila 10. januara 1949. u Puli, nakon što ga je dugo godina mučila hronična žutica. Od aprila Momčilo Tapavica je dobio svoju ulicu u Beogradu i mi smo veoma srećni zbog toga, jer taj čin će sigurno učiniti da više ljudi sazna malo više o tom čoveku. Gledali ste Oko magazin. Gledajte nas i na YouTube-u, komentarišite na društvenim mrežama. Prijatno večer.